Kao i sve strašne priče, i ova se dešava u kišovitoj noći. Bio je 16. vek. Rabin Juda Lev gledao je sa svog prozora sokaki u pragu. Kada je spazio kako pijani starac besomučno mlati mladu devojku. Moram nešto da učinim, mislio je Juda Lev. Zatvorio je prozorska okna, navukao zavese i legao u krevet, ali mu san nije dolazio na oči. Ostao je budan i kada je svanuo novi dan. Nije mogao skrštenih ruku da sedi dok njegov narod maltretiraju, zlostavljaju, tuku. I sve to samo zato što su Jevreji. Ovaj svet sačinjen je od reči, od blata, od nasilja, od progona, ali i od magije, pomislio je Juda Lev. Brzo je ustao iz kreveta, doteturao se do police iz koje je izvukao jednu podebelu knjigu. Listao, sve dok nije došao do reči golem. Brzo je ščepao svoj dugački štap od kojeg se nije odvajao i hitro je otišao do reke koja je mirno tekla kraj praga. Kada je završio sa tim, na čelu mu je napisao reč emet, što znači istina. Izgovorio je magijske reči iz kabalističkog učenja i figura zablešta poput sunca. Odjednom se odvoji od zemlje i uspravi. Bila je to grdosija sačinjena od blata. Baš kao što je na početku svog bivstvovanja bio Adam. Golem je bio rođen. Dovoljno snažan da brani Jevreje od svih nevolja. Baka mi je govorila, ako te neko dira, napravit ću od kaljuge jedno stvorenje koje će te štititi od svih. Verovao sam u to. Moje ime nije važno, jer ovo nije priča o meni. Mogu da vam kažem samo da sam rođen u Nišu, da su moji roditelji rođeni u Nišu kao i moji preci. Kad sam bio mali, baka mi je pevala neke pesme na nekom jeziku koji se do tada nije govorio na niškim ulicama. Mislio sam da je to turski. Baka mi je rekla da sam blesan i da je to jevrejsko-španski jezik. Tačnije ladino. Pitao sam je otkud španski u sred Niša, a ona mi je rekla da smo mi poreklom iz Španije. Rekla mi je da smo mi Sefardi i da je naše potucanje po svetu počelo nakon objave Granatskog edikta ili edikta o proterivanju 1492. godine kada su rešili da Jevreje proteraju iz Španije, baš kao i iz Portugalije. Inkvizitori su Sefardima dali dve opcije. Prvu da nestanu sa njihovog tla, a drugu da se pokatoliče. Veći deo njih je odabrao prvu opciju, ne želeći da se odrekne onoga što jesu. Abrahame, šta ćemo sad? Gde ćemo? Paničila je gospođa Kon. Na istok. Pokušavao je da je uteši njen suprug dok mu je za vratom disao strašni inkvizitor. Na istok. Tamo gde se sunce rađa. Tamo će iza nas svanuti novi dan. Oni koji su ih proterali gube. Ja dobijam. Reči su Bajazita II. Koji im je organizovao plovidbu preko pitomog Mediterana sve do Soluna. Neki su ostali tu, a neki su nastavili na sever da naseljavaju Balkansko poluostrvo. Naviknuti na život kraj vode, Jevreji su naseljavali levi deo Nišave. Jevrejska mahala, koju su Turci prozvali Čivutana. Neumitno je rasla iz dana u dan. Daska po daska. Crep po crep. Tako su i ovi moji preci nastanjeni u Nišu, sasvim dobro živeli sa Turcima. Zagledani u Nišavu, pevali su tužne pesme na ladino jeziku. Slavili su Pašu, Šabat, Roš Hašanu, Jom Kipur. Ali pustite sad Turke. Ovo je priča o odnosu između Srba i Jevreja. Evo sada ulaze u priču baš kao što su tada ušli u grad. Čujete li ih? Milan Obrenović je Niš oslobodio od Turaka 1878. godine.
Jevreji, njih oko 900, među kojima je bila i moja baka. Delili su sreću i ushićenje sa svojim komšijama. Spremni na promene, zauvek vođeni stavom zakon države je i moj zakon. Međutim, u zakonu je i bio problem. Jevreji nisu imali nikakva prava. Bili su mučeni, iskopavani su im grobovi, bili su im zabranjivani crkveni obredi. Kada su pomislili da ne može gore, 1879. godine, kao pročišćenje, buknuo je požar u jevrejskoj mahali. 9 godina nakon požara koji je progutao ovu jevrejsku mahalu, donet je ustav kojim je Jevrejima zagarantovana ravnopravnost. Srbi i Jevreji počeli su da stežu svoje veze, da slave zajedno, da se raduju, ali i da pate, stradaju, da ratuju. Prvo balkanski ratovi, veliki rat, onda zatišje. Otvorena je prva jevrejska štamparija. Osnovan je crkveni jevrejski hor David, ali blagostanje, ludom radovanje. Spremao se novi rat. Srbi, nalazimo se pred praskozorjem dana kada će opet trebati liti krv za ovu zemlju. Pokažite svojim ponašanjem da će Jevreji i sutra imati razloga da se žrtvuju za ovu zemlju kao nekada. Tako je pisalo. Nemačka čizma stupila je na Niške ulice. Već 31. maja objavljena je uredba da se svi Jevreji jave u hotelu Park radi registracije. Više nisam smeo da uđem u tramvaj i da odem do Niške banje. Pa na ruci traka. Pap. Žigosan i kao stoke. A mlad sam ti ja bio tad. Šta sam ja znao šta je rat? Pa slušam kako se žale ljudi, čujem neke nove stvari. Neki prinudni rad. Logor. Nekakva čuda. Kao što rekoh, ovo nije priča o meni. U Nišu je formiran logor nedaleko od Crvenog krsta. U njega su zatvarani svi Jevreji, moja rodbina, mamini i tatini roditelji, moji drugovi. Svi. Zamolio sam baku da napravi golema od one kaljuge u našem dvorištu, kako bi nas štitila od Nemaca, ali u našu kuću uselio se nemački oficir. Baka je umrla od tuge. Ostao sam sam. Tata je bio zarobljen odmah na početku okupacije i izgubio mu se svaki trag. A mama je zatvorena u logoru. Streljana je ubrzo i zakopana na prokletom bubnju. A ja sam se pretvarao da nisam Jevrejin. Doduše nisam imao veza niti para za bilo kakvu lažnu dokumentaciju, ali su mi pomagale komšije Nišlije. I dan danas sam im zahvalan na parčetu hleba i na košuljama. I tako, jednog dana dok sam sedeo zagledan u Nišavu, iza sebe sam čuo ženski glas. Hoćeš ti da skačeš u tu reku ili nećeš? Baš neću. Viknuo sam, nemoj misliti da ne smem. Mada nisam ni smeo, ali nema veze. Srce mi je poskočilo kada sam ugledao tu devojku. Imala je crnu kosu, prodorne oči. Rekla mi je da se zove Jovanka. Jovanka Lasić. Rekla mi je da je iz Beograda, ali da je trenutno ovde u Nišu. Beograđanko, čime ćeš da se baviš kada prođe rat? A ona kaže, bavit ću se ratom. Ja se zbunim pa pitam, kako to misliš? Biću spisateljica ili novinar i pisaću o ovim stvarima o kojima sada svedočimo. Još me pita, čime ću se ja baviti nakon rata. A ja se mislim, ima li uopšte nečega posle rata? Pogodila me ljubav kao bomba iz nemačke štuke.
kao babin šamar kada sam upao u kaljugu u našem dvorištu. Tada sam joj priznao da sam Jevrin. Ali pazi ti sada ovo. Ona se uopšte nije začudila. Nije čak ni trepnula. Pa mi još ne daje ni to zadovoljstvo da sam u tom trenutku nešto poseban. Nego mi kaže, pa šta? I ja sam Jevrejka. I ne samo to, nego se uopšte ne zovem Jovanka Lasić. Tada mi reče da se zove Ženi. Ženi Lebel. Ja zbunjen. Otvoriše se karte kao knjiga. Pa kad je tako, rekoh, sad smo vezani jedno za drugog i tu sad nema mrdanja. Reče mi da stanuje u mansardi kod Jelene Glavaški ovde u Nišu. Znaš, ja sam pobegla iz Beograda kada je trebalo da budem poslata na sajmište. Bolje da ne znaš čega sam se sve nagledala. Nisam imala gde i samo sam se pojavila na vratima tete Jelene. Teta Jelena je bila prijateljica njenih roditelja i vaspitačica kada su živeli u Aleksincu. Bez reči ju je prihvatila. I tad meni, sinu, rekoh, imam plan. I onda joj ispričam priču o golemu i o tome kako bi mogli da ga napravimo iz kaljuge u našem dvorištu koja, eto, u tom trenutku nije bila naša. Ideja jeste bila detinjasta, ali je Ženi rado prihvatila. Ona pita kada ćemo. Ja kažem za 2 dana kada se u hotelu Park održavala nekakva švapska proslava na kojoj bi po svojoj prilici trebalo da bude ovaj oficir iz naše avlije. Vidimo se za 2 dana. Kažem ja, a ona skina Majliju sa svog vrata i stavi je na moj vrat. Kaže, ovo je da te čuva. I ode nazad kod te Jelene da brine. Jelena Glavaški je na posledku životom platila svoje dobročinstvo. Uhapšena je i zatočena u logoru na Crvenom krstu. Pretukli su je toliko da nije mogla da hoda. Ali se do poslednjeg dana nije kajala za svoje delo. Evo Jeleninog pisma. Rođena moja. Jedino pomisao na svoje setu mi nanosi. Da ne mislim na vas, moje drage, lako bi mi bilo. A ako vas interesuje šta je bilo sa Ženi, sa mnom, našim golemom, pa obećao sam vam da ovo nije priča o meni. Reći ću vam samo da se Ženi i ja nismo našli u dogovoreno vreme. Ona je uhapšena i poslata na rad u Nemačku. Kasnije je živela u Izraelu gde je dočekala duboku starost. Ostvarila je svoj san. Postala je pisac i pisala je o ratu. I do kraja života se ova Jevrejka sećala Jelene Glavaški koja joj je spasila život. Zahvaljujući svom dobročinstvu, Jelena Glavaški je dobila najviše priznanje Izraela za one koji su pomagali Jevrejima u ratu. Priznanje pravednik među narodima. Međutim, nije bila ona jedina. U Srbiji je podeljeno čak 136 ovakvih priznanja, što govori o jakoj vezi između Srba i Jevreja. Čak postoji i jedan broj onih koji nisu odlikovani, a skrivali su Jevreje u najtežem periodu za njih, u vremenu holokausta koji nije zaobišao ni Niš. Možda niški Jevreji nisu imali svoje stvorenje iz blata koje će da ih štiti, ali su njihovi golemi bili njihove komšije. Ljudi iz kraja, iz ulice, Nišlije. Ni ja nisam napravio svog golema. One večeri kada je trebalo da se nađem sa Ženi, uhvatila me je nemačka patrola. Ali nije ni važno. Na posledku ovo i nije priča o meni. Važno je da se sećam svih postradalih, a među njima i moje bake. I njenog citata iz Mišne, kojim ćete se, nadam se, i vi rukovoditi.
Na početku je stvoren samo jedan čovek. Da te poduči da kogod pogubi jednu dušu, računa mu se kao da je pogubio čitav svet. A kogod održi u životu jednu dušu, računa mu se kao da je održao čitav svet.